Pomaže Bog oče. Da li je opasno posećivati lekare koji se bave bioenergijama? Hvala i svako dobro od Gospoda vam želim. Dragi brate, teško je dati uopšteni odgovor na ovo pitanje koji bi uvek i svuda važio. Mislim da je opasno tražiti pomoć u bolesti na neki nadprirodan način, izvan crkve. Ako je ko bolestan telom, treba pre svega da se za pomoć obrati klasičnoj medicini i onim doktorima koji imaju širinu da priznaju i uvaže i onu narodnu medicinu, koji će radije upotrebiti lekovitu biljku iz prirode nego li tabletu napravljenu u fabrici, ukoliko biljka već može da reši problem. Dobar doktor će znati u kojim slučajima lekovito bilje nije dovoljno i tada će primeniti odgovarajući lek iz apoteke. Također, dobar doktor će se pre svega starati da te nauči kako da sačuvaš svoje zdravlje, pa tek onda da te leči od same bolesti. Potraži takvog lekara i onda se sa njim konsultuj oko svih bolesti koji te muče. Ako je bolest takva da čak ni dobri lekari ne znaju šta je uzrok i kako da te izleče na prirodan način, onda ti preostaje samo da se moliš Bogu i svetiteljima, da se na tebi projavi kakvo nadprirodno čudo isceljenja. U tim situacijama ne treba se obraćati za čudesno i nadprirodno isceljenje bilo kome izvan crkve. Nažalost, postoji mnogi lekari koji nemaju širinu da prihvate bilo kakav drugi način lečenja, izuzev onog koji su naučili studirajući medicinu ili koji su propisale neke farmaceutske kompanije. Ako dopadneš kod takvog lekara, može se lako desiti da postradaš ukoliko boluješ od neke neuobičajene bolesti, jer će te oni lečiti nekom od metoda na koje su navikli, potpuno previđajući specifičnost tvoje konkretne bolesti. Takvi lekari po pravilu samo prepisuju recepte za određenu vrstu lekova svima, bez razlike, i uglavnom svoju pažnju usmeravaju isključivo na otklanjanje posljedica bolesti, dok se za sam uzrok bolesti često uopšte ne interesuju. Čuvaj se od takvih lekara. Pored klasične medicine, postoji i brojne druge prirodne metode lečenja, koje su vekovima prenošene sa kolena na koleno i koje ne pretenduju da pacijenta leče na bilo kakav misteriozan nadprirodan način, nego dejstvuju na telo kroz neke biohemijske preparate ili čisto mehanički. Koliko se meni čini, takve metode nisu u direktnoj suprotnosti sa našom verom, te ih možeš primeniti kad je potrebno. Tu spadaju, na primjer, akupunktura i akupresura. Po tim metodama na telo se deluje mehanički promjenom krvotoka ili nadraživanjem nervnih završetaka. Moderna medicina se često bavi samo delićima tela, ćelijama, tkivima, membranama i za mnoge poremećaje u organizmu to je zaista dobar metod. Znatno manje se današnja medicina bavi telom kao celinom i mnogo toga se ne zna o radu čitavih sistema organa i bezbrojnim načinima na koje oni utiču jedni na druge i na sveukupno stanje organizma. Vrlo dobro je poznato kako svaki od sistema ponaosob treba da funkcioniše kod zdravog čovjeka, ali se malo toga zna kakvi sve poremećaji nastaju kada dva tako složena sistema sa neznatnim poremećajima dejstuju istovremeno. Neka se posljedica takvih interakcija pokazuje kao poremećaj nekog sasvim drugog sistema organa, koji zapravo u datim uslovima funkcioniše sasvim ispravno, premda je rezultat njegovog rada pogrešan, jer su pogrešni faktori koji zavise od nekih drugih sasvim neznatno poremećenih sistema. Tada će te lekari lečiti od bolesti koju nemaš i pokušavat će da promene rad zdravog organa, dok će pravi uzrok ostati sasvim skriven od njihovih očiju. Jedan od tako složenih sistema organa je krvotok. On dejstvuje na sve druge organe. Ako se nešto poremeti u toku krvi, lako se može desiti da se pojave simptomi raznih drugih oboljenja. Koliko sam razumeo iz tvog pisma, ti imaš probleme sa kičmom. To vrlo lako može da bude posljedica poremećaja u krvotoku. Kičmeni pršljeni ne treba da dodiruju jedan drugi i postoji veliki broj mišića duž čitave kičme koji imaju zadatak da pršljene drže na izvesnom rastojanju. Ako krv ne dopire do tih mišića u dovoljnoj meri,
oni neće moći da održe to rastojanje i pršljenji će početi da se naslanjaju jedan na drugi. Ako je to zaista uzrok problema, onda razne masaže, akupresura i akupunktura mogu da budu neuporedivo efikasnije metode u otklanjanju tog problema nego li sve metode klasične medicine. Ako čovjek za koga si slušao da dodirom pomaže u ovakvim problemima ne radi to pomoću neke nadprirodne i nauci nepoznate bioenergije, nego zapravo masira i pritiska određene krvne sudove i nervne završetke, te na taj način leči, onda mi se čini da možeš slobodno da mu se obratiš za pomoć. Ako pak on ne pritiska krvne sudove i nervne završetke, i ako ne masira mišićno tkivo, nego govori da je u pitanju kakva nauci nepoznata sila ili energija, onda je bolje da takvog lekara zaobiđeš. Bog je u ovom svetu postavio određena pravila i zakone po kojima ovaj svet funkcioniš. Jedno od temeljnih pravila ili zakona je i zakon o očuvanju energije. Energija se ne može stvoriti niti uništiti, već samo može da prelazi iz jednog oblika u drugi. Ako pretpostavimo da postoji neka bioenergija i da neki ljudi mogu da upravljaju tom energijom, onda se nameće pitanje šta sprečava takve bioenergetičare da ti oduzmu deo tvoje bioenergije. Ako bi oni svojim pacijentima pozemljivali deo svoje sopstvene energije da bi ih iscelili, onda bi bilo logično očekivati da se posle 2-3 izlečena pacijenta potroši višak energije kod lekara, i on bi se u tom slučaju sam razboleo ako bi nastavio da leči. Ako se pak radi samo o tome da takav lekar na neki način preusmeri tvoju sopstvenu energiju iz nekog zdravog mesta u bolesni organ, onda se nameće pitanje zašto se za to preusmeravanje energije ne bi koristilo nešto od prirodnih načina za transport energije, kao zagrevanje, hlađenje, protok krvi i drugi klasični metodi lečenja. Zašto bi bio neophodan neki nadprirodan mehanizam, nešto što posjeduju samo određeni izabrani ljudi? Pre će biti da je sve to varka i da ne postoji nikakva bioenergija, te da su u zabludi svi oni koji se tim poslom bave. Njihova zabluda se najverovatnije zasniva i održava pod dejstvom demona, koji lukavo nastoje da pre svega te bioenergetičare održi u pogrešnom uverenju da su oni nešto posebno, a zatim i da mnoge pacijente održe u toj zabludi. S jedne strane da oni ne bi pronašli pravi uzrok svoje bolesti, a zatim i da bi postali poslušni tim bioenergetičarima. Preko njih demoni onda mogu da dejstvuju na mnogo ljudi. Bog je svim ljudima bez razlike dao razum. Neko ima više, neko manje, ali svi ga imaju. Nauka se zasniva na upotrebi razuma. Stoga je i nauka dar od Boga. Sledstveno i lečenje koje se zasniva na upotrebi tih prirodnih i svima dostupnih darova je također dar Božije. Tražiti nešto više od toga i polagati nadu na neke misteriozne i našem razumu neshvatljive sposobnosti određenih ljudi, čini mi se da je neumesno i potencijalno protivno Bogu i Božjem domostroju spasenja za nas. To ne bih nikom savjetovao. Stoga, kad se suočiš sa kakvom bilo bolešću, postupaj i razmišljaj ovako. Ako je moguće da se bolesti oslobodiš upotrebom svih ovih istinskih darova Božjih, odlično. Ako to nije moguće, onda se moli Bogu da On učini čudo i isceli te. Ako te isceli, slava Bogu. Ako ti Bog ne učini po tvojoj molitvi, onda trpeljivo podnesi bolest do kraja, znajući da ko pretrpi do kraja, taj će se spasti.